Danas se nalazimo u galeriji Niškog kulturnog centra, gde je pre par dana otvorena izložba 6. feminističke likovne kolonije. Na njoj je učestvovalo 11 umetnica. Neki od njih su zvanjem umetnice, neke su amaterski se bave time, tako da je ovde prikazano 21 rad svih tih umetnica sa prošlogodišnje kolonije. Koncept generalno feminističke likovne kolonije je takav da devojke same na osnovu prvih par dana kada se upoznaju i sa radom Centra za devojke i sa radom kolonije, same negde otvaraju sebi teme kojima će da se bave na likovnoj koloniji, shodno svojim nekim senzibilitetima i likovnom karakteru, emotivnom pristupu, o tome koliko su one u tom trenutku spremne da se otvore za različite teme vezane za feminizam i za umetnost uopšte. Tako da koncept je takav da je sve generalno sloboda i prikaz kroz neko kreativno izražavanje onako kako one osjećaju u tom trenutku. Formati se kreću od 50x70 do 100x70. Umetnice dobiju određeni broj papira i mogućnosti da rade kroz različite likovne tehnike. Uglavnom, svaka bira neki svoj način i pristup i kreativno se izrazi kroz različite likovne elemente. Uglavnom se bave crtežom. Jedne godine smo se bavile, kada sam ja bila učesnica, smo i slikale. Umetnice se bave i kolažom, konkretno ima i različitih tekstilnih tehnika, vezova. Feminističku likovnu koloniju smo negde osmislili, izmaštale 2014. U mom dvorištu, razmišljajući o tome prema kome sve se otvaramo i sa kim radimo i na koga sve delujemo, pošto smo mi Centar za devojke i suština centra je osnaživanje mladih devojaka i žena kroz edukaciju, aktivizam i kreativnost. Nekako smo uvidele da je taj jedan deo devojaka i umetnica neko sa kim nismo dovoljno radile i onda smo se jednostavno odlučile da pokrenemo nešto što bi uključivalo njih kako bi mi njima prenele stvari o kojima mislimo, o koje znamo, a to su feminizam, teme poput nasilja nad ženama i devojčicama, trgovina ljudima, žensko zdravlje, a da one budu u tom nekom svom okruženju sa tim što one dobro rade. Tako da smo 2015. krenule sa prvom feminističkom likovnom kolonijom i to se nekako pogodilo da se palo na 110 godina inače od Nadeždine kolonije, tako da je to bilo možda jedan jako bitan trenutak. Od tada, svake godine za redom, evo, prošle godine 6. kolonija, a ove godine očekujemo krajem jula 7. Čini mi se 2011. smo u svoj rad koji je dugogodišnji bio u tom trenutku, ali nekako pre svega vezan za neke radionice, konferencije, SOS telefon. Te 2011. smo krenule prilično slučajno da uključujemo pozorište kao metod u svoj rad. I tu smo negde ukapirale da kroz pozorište, odnosno kroz umetnost, zapravo mnogo lakše dopiremo do mnogo većeg broja ljudi i suštinski mnogo dublje. Znači, te činjenice ne ostaju u glavi, nego nekako se emocijama spuštaju u telo i zapravo je mnogo bolji efekat. Onda smo krenule 2015. i sa likovnom umetnošću i mislimo da je mnogo bitno zato što kroz tu koloniju i kroz te, recimo, naše predstave koje su ovim temama, nasilje, trgovine i tako dalje, koje prikazujemo umetnicima koje su na samoj koloniji, a onda one iza toga nešto od toga zapravo provlače kroz svoje radove, ako ne odmah, a onda kasnije. I to naravno onda deluje kroz taj vid umetnosti na mnoge njihove koleginice, kolege ili građane i građanke koje dođu i vide izložbe. Tako da je jako bitno. Mi smo shvatile da prosto umetnost može i tu vrstu naših tema kojima se bavimo, a jesu teške, da približi na jedan potpuno drugačiji način i da zainteresuje publiku.
Koncept Centra za devojke je pružanje slobode i pružanje podrške i osnaživanje. A to onda nikako ne može da ide kroz ograničavanje. Tako da na nama je da im obezbedimo taj siguran prostor i te uslove i kroz te predstave koje mi igramo, Aktivistkinje Centra za devojke, ali takođe svake godine obavezno Dragana Jovanović dođe i iznese nadeždu, što je jako bitno. Mi damo to, onda su one zajedno i osim što rade, tu su razgovori, tu je komunikacija, tu je izbližavanje, tu je razgovor i o životu, ali i o njihovom radu i van kolonije i na samoj koloniji. Tako da mislim da to sve ima uticaj na radove koje nastanu, na neki način ih određuje, ali je svaka slobodna da se ispolji na način na koji misli da je u tom trenutku najadekvatniji. Pa nam je pre svega cilj bio da osnažimo mlade umetnice, a onda smo zapravo proširili na umetnice uopšte koje god žele da se prijave, da ih osnažimo i da im damo prostor, siguran prostor da stvaraju, zajedno da stvaraju i iza toga prostor da radove izlože. O tome smo razmišljale pre svega zato što je, posebno pre 5-6 godina, jako bilo malo prostora da žene, odnosno umetnice, izlažu. Tako da nam je to bila prva ideja, osnažiti njih i dati im prostor, što za rad, za razmenu i onda za izlaganje. A onda smo razmišljali o tome da takođe kroz te radove i kroz njihove priče i kroz nošenje tih radova na neke druge i izložbe i gradove i zemlje, na neke druge festivale, zapravo te poruke protkane kroz radove zapravo stignu, te naše poruke i njihove zajedno stignu do široke publike. Veoma bitna je likovna umetnost, pogotovo u temama koje se tiču žena. U današnje vreme, kada su krenule i različite i druge umetnice iz drugih sfera umetnosti da govore o tome, mnogo je bitno da se i likovna umetnost nađe na tom nekom istom nivou, iz razloga što su umetnice te koje tim vizuelnim mnogo je lakše prići običnom narodu i običnim ženama kroz vizuelni pristup, nego kroz neku priču i radionice. Nisu svi u mogućnosti da prisustvuju tim radionicama, a ovakvi radovi mogu da se prikažu na bilo kom mestu, u bilo kojoj galeriji, u bilo kom delu zemlje i kroz te teme i poruke koje umetnice ili šalju figurom, slovima, kolažom, nazivom samim, mogu da isprovociraju dalje običan narod na neko promišljanje i dalje neke svoje podizanje svesti. Cilj izložbe je prvo kreće od cilja kolonije gde se umetnice okupljaju da bi osnažile jedne druge kroz rad Centra za devojke. Samim tim one stiču i samopouzdanje i neku slobodu govora i slobodu da prikažu ono što možda već odavno žele, ali nisu bile spremne u nekom trenutku. Tako da one se oslobađaju kroz neke različite radionice, predstave, teme i kroz te teme one posle to mogu da prikažu publici koja dođe i u trenutku nekom možda kada neka od žena je svesna ili od nekih radova može da dobije neku poruku kojom će sebe da zaštiti, kojom će sebi da podigne samopouzdanje, gde će želeti možda da se osnaži i možda i kroz Centar za devojke i kroz razgovore sa tim umetnicima. Pogotovo su zato i bitne otvaranja, gde ljudi koji dođu da posete izložbu mogu da porazgovaraju sa svim tim umetnicama. Dečaci ne plaču, devojčice su lepe, to je jedan od stereotipa u našem narodu, mogu da kažem i na Balkanu. Dečaci itekako plaču, devojčice ne moraju sve da budu idealno lepe, tako da je to jedna vrlo univerzalna poruka.
koja i sama po sebi može da bude jedno umetničko delo, da tako kažem, i sa tom porukom može da se ide i kroz različite druge manifestacije, ne samo kroz ovu izložbu, jer je to negde bitno da se malo tu pomeri cela ta priča, da nisu samo devojčice te koje plaču i da nisu samo devojčice te koje su lepe, nego ima nas različitih i treba da vas prihvatamo takvi kakvi jesmo. Da dajemo jedni drugima podršku i da jedne drugi bodrimo. Nekako na ovim podnebljima nas uče da brinemo o drugima. Retko koja je naučila da brine o sebi. To je možda ključ. Učiti sebe da brinemo o sebi i s druge strane učiti neke druge, prenositi to znanje drugima, nekim devojkama i ženama u okruženju ili nekim mlađim, svejedno. Znači, mislim da je to ključ. Kada brinemo o sebi i kada imamo samopoštovanje, onda nekako znamo i da odredimo te granice sa drugim ljudima, bez obzira u bilo kojoj situaciji, da li su oni emotivni ili partneri ili partnerke ili uopšte neki ljudi sa kojima se srećemo, nekako znamo da držimo do sebe, a to je negde najznačajnije.